Mi smo pre neki dan objavili informaciju da Lazar Raš dolazi u Pirot, objavili i njegov CV. I evo Lazara večeras u Pirotu i kao i tvoje prethodnike, ja sam i njima rekao i tebi ću kažem dobrodošao u Pirot i u Pirotsku košarku. Hvala, bolje vas našao. I ono sledeće pitanje koje obično postavljam, a to je kada se odlučio da dođeš u Pirot, šta je prevagnulo? Šta je bilo ono što si prvo znao i rekao da idem zbog toga? Pa recimo prošlogodišnja utakmica ovde kada je bila prepuna hala i odlična atmosfera i zaista mi se dopala ovde, ceo ambijent, organizacija u klubu i to je to. Pirot ima tradiciju, sad ću ja malo ti pomognem, ima tradiciju, nekada smo igrali kvalifikacije za prvu ligu, odavde je Pešić otišao u svijet i da ne nabrajam Saša Vasić i ostali, tako da ova sezona, prošla i ova sezona su pokušaj da se polako vraćamo tamo. Tvoj dolazak bi trebalo da znači podršku i pomoć u tom. Pa ja se nadam da će biti tako, trudit ćemo se. Pirot je do sada u prošloj sezoni odigrao relativno dobro, na kraju to što se desilo, desilo. Tvoje ambicije, obično igrači vezuju svoje lične ambicije i za rezultate kluba. Pa moje ambicije su da pokušam eto da s ovom ekipom izborimo neki zatrtani cilj i da pokušam sebe da promovišem u ovom delu zemlje, u ovoj košarci ovdje u Pirotu. E sad mi smo dali tamo osnovnu informaciju, nešto o sebi. Pa ništa, ja sam 87. godište, 196. mislim da igram na poziciji beka, školu celu sam prošao Beo Vukovo, mlađe selekcije reprezentacije, igrao sam u Obrenovcu, u Mladosti Zemona, u Bosni sam igrao prvu ligu, to je to, ukratko. Kad pogledaš ovu ekipu, je li ima energije, je li ima snage da možemo napravimo rezultat koji čekamo dugo? Pa kad pogledam, ja mislim da ima ovo što sam sad zatekao ovde i što sam čuo priče ko će doći, to mislim da je ekipa sasvim korektna za ovaj rang takmičenja i da može da se napravi nešto više ukoliko se otvori takva sezona. Lazare, dobrodošao u Pirot. Hvala još jednom. Srećno. Hvala.